Sve što je rekla predsednik Skupštine Maja Gojković bila je notorna laž i neistina. Uostalom, to je uvek slika Srpske napredne stranke i vladajućeg režima Aleksandra Vučića. Kada god čujete Aleksandra Vučića i SNS, znajte da vas lažu. Šta je zapravo pozadina incidenta pod njenim rečima koji se desio danas u kabinetu predsednika Narodne skupštine Maje Gojković? Naime, do sada su isključena 4 narodna poslanika sa daljeg zasedanja Narodne skupštine. 2 šefa poslaničke grupa, Saša Radulović, šef poslaničke grupe Dosta je bilo, i ja kao šef poslaničke grupe Dveri, i 2 narodna poslanika Dveri koja stoje ovde sa mnom, zamenik šefa poslaničke grupe Dveri Srđan Nogo i narodni poslanik Marija Janjušević. Nikada nismo dobili ni jednu odluku zašto smo isključeni sa zasedanja Narodne skupštine. Kada sam juče pokušao da uđem na sednicu, kada sam danas pokušao da uđem na sednicu, obezbeđenje mi je sprečilo ulaz, a da nemamo nikakvo obrazloženje kako ja kao narodni poslanik ne mogu da prisustvujem sednici Narodne skupštine. Kada sam otišao da tome pitam nešto predsednika Narodne skupštine Maju Gojković, rečeno mi je od strane njenih sekretarica da je ona na sastanku i da ne može da me primi. Pokucao sam na njena vrata, ušao u njen kabinet i naravno video da nikakvog sastanka nema, da je ona sama i da je sve laž i foliranje, kao što je uvek slučaj kada je u pitanju Srpska napredna stranka. Postavio sam jedno jednostavno pitanje. Zašto sam isključen sa sednice? Stenogram koji o tome jasno govori, koji možete svi da pogledate, kaže na kraju sednice kada smo postavljali pitanja vladi, odnosno kada nismo imali priliku da postavimo pitanja vladi, da vi ste isključeni iz daljeg rada sednice. Dakle, to je poslednja rečenica Maje Gojković o mom isključenju. Iz daljeg rada te sednice, a ne udaljenje sa sednice u narednih 20 dana. Evo šta kaže član 11 poslovnika. Mera udaljenja sa sednice izriče se narodnom poslaniku koji je i posle izrečene mere oduzimanja reči ometa ili sprečava rad na sednici i ne poštuje odluku predsednika Narodne skupštine o izricanju mere oduzimanja reči ili nastavlja da čini druge prekršaje u smislu člana 109 ovog poslovnika, kao i drugim slučajima određenim ovim poslovnikom. Dakle, sednica je završena. Mera udaljenja sa sednice na narednih 20 dana meni nikada nije izrečena. Preko vikenda Maja Gojković se konsultovala sa Aleksandrom Vučićem, kao što je i sada trebalo sat vremena da dođe na ovu konferenciju za medije zbog konsultacija sa Vučićem, šta dalje da radi sa Dverima, jer ne može da stane na put Dverima. I onda su odlučili preko vikenda da preinače meru, koju nikada nisam dobio, u meru udaljenja sa sednice i da obezbeđenju nalože da mi spreči ulazak u salu u narednih 20 radnih skupštinskih dana. Prva opomena koju sam dobio bila je zato što sam se šalio sa narodnim poslanikom Markom Atlagićem, koji je došao i seo na naša mesta u opozicionim poslaničkim klupama da bi nas provocirao. Drugu opomenu sam dobio kada sam ja seo u redove vlasti, a takvu opomenu Marko Atlagić nije dobio. I treću opomenu sam dobio samo zato što sam pokazao plakat na kome je pisalo Vučić, brat, kumovi, lopovi. Niti sam rekao koji Vučić, niti sam rekao koji brat, niti sam rekao koji kumovi, niti sam rekao koji lopovi. Da bi predsednik Skupštine mene isključila sa sednice, dala mi treću opomenu oduzimanja reči, zato što je ona u tome prepoznala Aleksandra Vučića, njegovog brata, njegove kumove i da su svi oni lopovi. Meni je drago što je vladajuća stranka priznala da je predsednik njihove stranke i predsednik države lopov, kao što su to i njegovi brat i njegovi kumovi. To nisam rekao ja, to je rekla predsednik Narodne skupštine i ja joj se na tome zahvaljujem. U tom trenutku, dakle, kada ja dobijam tu meru, sednica se završava. I niko od opozicionih poslaničkih grupa velikih ne dobija priliku da postavi pitanja vladi. Ja odlazim i kod zamenika generalnog sekretara koji je potpisao obaveštenje obezbeđenju da ja ne mogu da uđem u salu i naravno njega nema na radnom mestu ni juče ni danas i mi i dalje nemamo dokument na osnovu čega smo mi isključeni sa sednice. Ko je o tome odlučio? Kada? Kada ta mera udaljenja nije izrečena na samoj sednici. Dakle, jasno vam je da je ovo pokušaj da se uguši glas opozicije i da Dveri kao najoštrija i najozbiljnija opozicija budu isključene iz daljeg rada parlamenta. Ja postavljam pitanje, čija je ovo skupština? Da li je ovo skupština Maja Gojković? Je li ovo privatna skupština Srpske napredne stranke? Je li ovo njihova stranačka skupština? I po kom osnovu oni mogu da izbacuju narodne poslanike? A ponavljam vam, 4 narodna poslanika opozicije, od kojih 2 šefa poslaničkih grupa opozicije, su isključena iz skupštine na narednih 20 radnih dana, što može da bude narednih više meseci
zabrane našega rada u Narodnoj skupštini. I naravno, ja na kraju razumem da Maja Gojković radi u rudniku i da joj život nije lak i da nije lako biti naprednjak, to je meni jasno. Ali znate zašto je težak njen život rudara u Narodnoj skupštini Republike Srbije? Zato što ona ima zadatak da sakrije kriminal i korupciju u vrhu Srpske napredne stranke. To je najteži posao na svetu. Dakle, vi sa pozicije predsednika Narodne skupštine treba da sakrijete kriminal i korupciju u vrhu Vučićeve vlasti i njegovog najbližeg okruženja. To je zadatak Maje Gojković. I lagaće svaki dan u Narodnoj skupštini Republike Srbije da bi sakrila istinu da su Vučić, njegov brat, njegovi kumovi, vrh Srpske napredne stranke, kriminalci koji pljačkaju ovaj narod i državu. I ta istina ne može da se spreči. Vidite da ona svaki dan probija sve više. I nemoguće je zaustaviti tu istinu. I nemoguće je sprečiti poslanike Dveri da o tome govore. Ima naravno tu još jedna tema zbog koje je Maja Gojković u fioci. A biti u fioci znači biti ucenjen od strane nekoga zbog nečega što si u prošlosti radio. Pa evo zbog čega Maja Gojković mora da radi sve ovo što radi. Zato što je pokrala budžet grada Novog Sada u vreme kada je bila gradonačelnik Novog Sada. Više postupaka protiv Maje Gojković se drže u fioci. Ona odavno treba da bude u zatvoru zbog krivičnog dela krađe i svih drugih pronevera koje je činila na mestu gradonačelnika Novog Sada. S obzirom da nije u zatvoru, to znači da je neko oslobodio odgovornosti i da ona njemu zato verno služi kako bi ovde sprečavala opoziciju da govori i vodila parlament onako kako odgovara Aleksandru Vučiću. Aleksandar Vučić je onaj koji drži Maju Gojković u fioci i dokle god je drži u fioci, Maja Gojković će morati ovako da se sramoti, ponižava, laže i radi sve ovo što radi u poslednji godinu dana novog saziva Narodne skupštine Republike Srbije. I reći ću vam na kraju najvažniji razlog zašto smo nas troje isključeni iz rada Narodne skupštine Republike Srbije. Da ne bismo govorili o Kosovu i Metohiji, da ne bismo govorili o predaji i izdaji Kosova koja se sprema u nekoliko narednih meseci. Da onoga trenutka kada Aleksandar Vučić bude morao da ispuni ono što je obećao svojim zapadnim mentorima koji su ga doveli na vlast, a u pitanju su meseci u kojima on mora da ispuni tu svoju obavezu, ovde ne bude ni jedan svedok koji će o tome govoriti u direktnom prenosu Narodne skupštine. Isključit će sve nas iz opozicije koji se borimo protiv izdaje Kosova i Metohije. Ostaće samo oni koji se slažu sa Aleksandrom Vučićem u izdaji Kosova i Metohije. To je razlog prave nervoze vrha Srpske napredne stranke i Maje Gojković, jer dolazi izdaja i mi smo svedoci njihove izdaje i mi o tome govorimo kao što govorimo o njihovom kriminalu i korupciji. I neće nas zaustaviti. Kao što vidite, mnogo je različitih gerilskih metoda i parlamentarne i vanparlamentarne demokratske borbe kojima ćemo se mi boriti protiv ovog medijskog i parlamentarnog mraka koji sprovodi Maja Gojković i Srpska napredna stranka. A sve njene laži možete slobodno da bacite u korpu za otpatke. Maja Gojković je patološki lažov. Ona prosto ne može da govori drugačije sem da laže. Zato što je Aleksandar Vučić drži u fioci i zato što je odavno trebalo da bude u zatvoru, ali je on oslobodio krivične odgovornosti i ona danas njemu verno služi i spremna je da isključi sve narodne poslanike opozicije da se ne bi čula istina o kriminalu i korupciji u vrhu Vučićeve vlasti i o izdaji Kosova koju Aleksandar Vučić pokrenuo i ima obavezu da završi u narednih nekoliko meseci. Hvala vam, izvolite ako ima vaših pitanja. Desio se jedan dvostruki skandal. Maja Gojković sve vreme ulazila i izlazila iz sale. Naravno da postoje i snimci koji će to dokumentovati, koje možete naći na našim internet stranicama. Nikakvog incidenta i sukoba nije bilo, izuzev što je u jednom trenutku nasilno gurala gospođu Mariju Janjušević, narodnog poslanika, iz svog kabineta i što je jedan pripadnik obezbeđenja na njen nagovor pokušao da oduzme telefon narodnom poslaniku Mariji Gošović, jer smo mi naravno snimali sve što se dešava, da ne bi njene laži posle bile jedina istina onome što se dešava. Naravno da snimamo, naravno da ćemo uvek snimati, jer mi moramo da imamo našu stranu priče.
drugu stranu priče, istinitu stranu priče koju nikada nećete čuti od Maje Gojković, jer Maja Gojković je patološki lažov. Snimak ne laže i uverit ćete se kako izgledao naš razgovor sa njom. Ja sam joj postavio samo dva pitanja. Prvo je zašto sam isključen sa sednice? Ona nije imala odgovor na to pitanje. I drugo je kada će odgovarati za krađu na mestu gradonačelnika Novog Sada? Nije imala odgovor ni na to pitanje. Ne, ja sam došao tako što sam pokucao na vrata, pitao sam da li je tu predsednik Narodne skupštine, rečeno mi je da je ona upravo zauzeta na jednom sastanku, ja sam pokucao na njena vrata, video da nikakvog sastanka nema, da ona sedi sama u kabinetu i iznova razotkrio sve njihove laži i sva njihova foliranja. Mi pokušavamo normalno, mi se trudimo da nam neko objasni zašto nas isključuje, mi smo narodni poslanici. Da li je normalno da neko isključuje narodne poslanike koji su građani birali iz rada Narodne skupštine samo zato što postavljamo pitanja koja se ne sviđaju vlastima? Dakle, mi smo poslanička grupa koja ne dozvoljava da nas neko maltretira, ponižava i gasi. Ako drugi narodni poslanici opozicije ćute i dozvoljavaju da ih Maja Gojković gazi, verujte, poslanička grupa Dveri to nikada neće dozvoliti. Mi se jednostavno ne predajemo. Mi nastavljamo opozicionu borbu, parlamentarnu, van parlamentarnu. Na svaki način ćemo postavljati pitanje o kriminalu i korupciji u vrhu Vučićeve vlasti i o izdaji Kosova koja se sprema. Prosto nemoguće nas je zaustaviti. Pa ja sam najavio da će biti raznih oblika borbe i kao što vidite ima raznih oblika borbe i bit će ih u budući. Uvek ne nasilno, uvek demokratskim metodama parlamentarne i van parlamentarne borbe protiv vlasti. Kao što vidite, svaki dan sam u Narodnoj skupštini, izuzetno sam aktivan narodni poslanik, borim se za osnovno demokratsko pravo slobode misli i slobode govora i kritike vlasti. Prosto nećemo im to dozvoliti. To ne može da prođe. Možda je moglo da prođe ranije kad nisu imali ozbiljnu opoziciju. Sad imaju ozbiljnu opoziciju, Dveri su prava, ozbiljna opozicija, sad su u problemu. Ja razumem da su oni u problemu, ali to je naš zadatak. Da kritikujemo vlast, da rušimo vlast. Da vlast bude u problemu, zato što krade ovaj narod, zato što izdaje Kosovo i Metohiju, zato što su u kriminalu i korupciji, zato što jednostavno imamo dokaze o tome. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Evo samo i gospodin Srđan Nogo kao svedok svega što se danas dešavalo i uopšte prvi isključeni u ovoj seriji isključenja narodnih poslanika opozicije želi samo da dopuni. Inspirisan govorom predsednice parlamenta, želim jedan minut samo da potrošim, da dokažem da ona ne govori istinu. Naime, vi ste čuli da je ona u svom izlaganju rekla da su došla tri poslanika Dveri koji su dobili 4 opomene i koji su isključeni sa sednice na 20 radnih dana. Ja sam dobio 4 opomene, Marija Janjušević je dobila 4 opomene i isključeni smo sa sednice. Nepravedno, sve opomene su nam izrečene, ali su bile 4 opomene. Boško Obradović, imate u stenogramima, je dobio 3 opomene u četvrtak na sednici Skupštine. Nije nikada izrečena 4. opomena. Evo, Maja Gojković je danas, znači, uhvaćena u laži. Njena konferencija za štampu je potvrda da Maja Gojković laže. Imate član 111 poslovnika koji je Boško Obradović pročitao i čuli ste šta je Maja Gojković rekla, imate stenogram Narodne Skupštine. I sad, inspirisan vašim pitanjem, gospodice Sen1, ja moram da postavim kontrapitanje. A šta mi da radimo u toj situaciji? Ako on čovek juče ne može da uđe na sednicu, ako sada, pola sata pre početka sednice, ne može da uđe i prisustvuje sednici Narodne skupštine, nema nikakvo obrazloženje, nema nikakav papir, samo postoji obaveštenje o obezbeđenju skupštine da ga ne puštaju u salu, koga onda pita? Pa logično je da ode kod predsednice parlamenta, koja je narodni poslanik kao i mi, koji su građani birali isto kao i nas. Znači, nije ona u nekom položaju da je iznad, zato što su i za mene i za nju glasali isti ti građani. Ona je dužna da nam da to obaveštenje. Ona nije neki izdvojeni kralj koji ovde može da se ponaša kako želi, već jedan kolega poslanik koji je dužan pre početka sednice da nam da taj odgovor. Šta mi treba da čekamo narednih 20 radnih dana da saznamo zašto Boško Obradović ne može da prisustvuje, a upravo ono što je rekla Maja Gojković, ponavljam, nikada mu nisu izrečene 4 opomene. I nema ni jedan pravni osnov da ga obezbeđenje Narodne skupštine ne pusti da uđe u salu i najnormalnije učestvuje u radu Narodne skupštine. I to je ključna stvar i ključni problem. Mi ne možemo da sedimo kod nas u poslaničkom klubu, da gledamo TV prenos i da lamentiramo na tužnom sudbinom. Ne, mi zahtevamo i idemo kod nje da nam ona da odgovor, zato što je to nepravda i protivpravno činjenje. Ljudi, kad vas neko gazi, pa vi morate da se borite.
Mi moramo da se borimo da ostvarimo sopstvena prava. Zašto? Zato što imamo obavezu jer su nas građani za to birali. Oni od nas očekuju da se čuje njihov glas u Skupštini, a neko to ne dozvoljava. E, to vam je suština. I ponavljam, imaju snimci. Snimali smo kako u kabinetu Maje Gojković, tako i ispred kabineta. Bile su i vaše kolege novinari koji su snimali da je ona više puta ulazila i izlazila. Tako da ništa od onoga što je rekla apsolutno ne stoji, a pozivam vas sve da pogledate i sajt Dveri i društvene mreže, to će vrlo brzo, ja mislim, biti veliki hit na internetu. Hvala. Koleginica Janjušević. Hvala. Naravno da je vlast u problemu zato što se bore protiv nečega protiv čega nema borbe, protiv istine i protiv iskrenosti. Šta god da za ovom govornicom slažu, šta god da naprave kao scenario da bi oljagali Dveri, prosto ne može da prođe. Vidite njih, vidite njihova lica i vidite nas i ono što mi branimo. Ja ću zamoliti sve borce za ženska prava i borce protiv nasilja nad ženama da takođe budu iskreni i da se drže istine. Poslanik Srđan Nogo i ja smo ušli u Majin kabinet samo zato što je u jednom trenutku Boško Obradović bio sam, nasamo s njom, da proverimo da ne ostanu, da li ima još nekog, jer znamo šta sledi, insinuacije, laži, konstrukcije. Na svu sreću, oni nijednog trenutka nisu bili sami, ali je ipak bilo mnogo bolje da i mi tu prisustvujemo i ja sam se potrudila da sve zabeležim svojim telefonom, dok nije na mene nasrnuo jedan član obezbeđenja. Dakle, i ja sam žena. Ja sam napadnuta na Kosovu i Metohiji pre dve nedelje i niko o tome nije pisao. To nije bila vest ni za kog. Žena napadnuta na Kosovo i Metohiji. Dakle, ako se već borimo protiv nasilja nad ženama, neka sve žene budu jednako zaštićene, bez obzira da li su politički aktivne ili nisu, i naročito bez obzira na to da li pripadaju opoziciji ili režimu. Hvala i novinarima što će se u buduće potruditi da barem žene budu zaštićene na pravi način. Izvolite. Da. Ne, to je istina. Mi tvrdimo da je Maja Gojković odgovorna za razne pronevere i krađe dok je bila na mestu gradonačelnika Novog Sada. Molim? Ne razumem vas. Mogu ja da odgovorim? Ne, naravno, samo kratak komentar. Dakle, proces protiv Maje Gojković se nalazi u fioci. Zato što je neko štiti od krivične odgovornosti i taj se zove Aleksandar Vučić. To je cela priča. A preciznije, šef našeg antikorupcijskog tima Srđan Nogo. Kad već vas zanima jedno takvo pitanje, ja bih vas podsjetio da mi već par nedelja postavljamo i na konferencijama za štampu i u plenumu Narodne skupštine pitanje predsjednici parlamenta Maji Gojković i zahtevamo od nje odgovor. Prvo smo pokazali ugovor koji je ona svojeručno potpisala i zaključila sa aktivnim pripadnikom MUP-a koji je njoj dodeljen kao član obezbeđenja od strane policijske uprave iz Novog Sada. Znači, prima platu da čuva gradonačelnika Novog Sada, a ona sa njim zaključuje ugovor o delu, gde mu daje tada, po tadašnjem kursu, nekih 400 evra, 20.000 dinara, 2004-2005. Godine je u pitanju, gde mu daje, znači, dodatnu platu, da joj pruža usluge obezbeđenja i druge usluge. Pa nas je zanimalo kako već plaća čoveka koji je radno angažovan u MUP-u, da radi taj isti posao i da prima novac, ne od nje lično, nego iz budžeta grada Novog Sada, i koje su to druge usluge pored usluga obezbeđenja. Predsjednica parlamenta odbija da da odgovor. Drugo pitanje je da nam kaže koliko je novca zatekla u kasi grada Novog Sada, znači zvanično u kasi grada Novog Sada, u kešu kad je preuzela funkciju. Ona i Igor Mirović koliko su novca zatekli i koliko su novca potrošili u prva tri meseca. Ona odbija da odgovori na to pitanje, ja ću vam reći, 22 miliona u kešu evra je zatekla i za to postoji dokumentacija u gradu Novom Sadu. Mene se čudi, na primer, što prethodna vlast u Novom Sadu to pitanje ne poteže, na primer, gospodin Nenad Čanak, čiji je čovjek bio gradonačelnik pre Maje Gojković, i za prva tri meseca su potrošili sav taj novac i još zadužili grad Novi Sad za isti taj iznos.
Maja Gojković odbija da odgovori. A kad to budemo raščistili, ići ćemo i na ATP Vojvodinu i na Metals banku i na mnoge druge stvari koje su daleko ozbiljnije. Ja vam kažem, znači ovde je glavni problem fijok. Svi sve drže u fijokama i ucenjuju jedni drugi. I tako ovaj sistem funkcioniše. Tako funkcioniše celo okruženje Aleksandra Vučića, a on je to nasledio od prethodnih vlasti. I međusobno, i vlast, i opozicija, i svi se drže po tim fijokama. I jedini način da ovoj zemlji krene na bolje jeste da se otvore te fijoke, da sve to izađe na videlo. A ja sad postavljam pitanje novinarima. A da li ste vi svi saučesnici, ako ovo me ne izveštavate? Znači, ako ovo me ne izveštavate, ako za vas objavljivanje dokumenata državna tajna, sa oznakom državne tajne, i uz taj propratni dokumenat audio snimljenih razgovora, znači audio snimljenih razgovora koje su snimile nadležne službe bezbednosti Republike Srbije u zakonitom postupku, istraživanja operacije Balkanski ratnik narkoklana Darka Šarića. Ako vi 6 meseci o tome ćutite, a mi uporno ponavljamo, u plenumu Narodne skupštine, na konferencijama za štampu, objavljamo na društvenim mrežama, ako prozivamo i pozivamo tužilaštvo da se protiv nas pokrene krivični postupak, evo još jedno, pokrenite krivični postupak za odavanje državne tajne ako smete, jer mi iznosimo državnu tajnu. A toga nema u mainstream medijima, ja postavljam pitanje novinarima, čime se vi ljudi bavite. Ja znam da vi niste odgovorni, da su odgovorni vaši urednici, ali dok je tako, ceo taj sistem, svi ste saučesnici tog sistema. Baš kao i te sudije, te tužioci, ti policajci i ti političari. Toliko. Pa, gde je bila Maja Gojković, recite? U kojoj strani? Sjajno pitanje. Maja Gojković je jedan od najpoznatijih političkih preletača u Srbiji. Sjetit ćete se da je bila u koaliciji i sa Vojislavom Koštunicom i da je bila u koaliciji sa Mlađanom Dinkićem, da je naravno menjala koalicije kako se menjala vlast i uvek naravno tražila aboliciju za svoja krivična dela i na kraju se skrasila kod Aleksandra Vučića koji je obećao oslobođenje od krivične odgovornosti za verno služenje i izbacivanje primera radi narodnih poslanika opozicije iz Narodne skupštine. Dakle, da se razumemo, fioke rade i u ovoj i u prethodnoj vlasti. Znači, taj koruptivni sistem u kome korumpirani političari, bankari, sudije, tužioci i policajci zapravo kao deo političke mafije pljačkaju ovaj narod i državu, nije izum Aleksandra Vučića. On ga je samo nasledio od prethodne vlasti i razvio ga do neslućenih dimenzija. I to je cela istina. Dakle, to je kontinuitet političke mafije koja vlada Srbijom poslednjih decenija. Dveri su spremne da se sa tim obračunaju. Izvolite ako ima još vaših pitanja. Sa naše strane. Da li možete da zamislite mene kako psujem? Nikad u životu ne psujem. Svi koji me znaju, znaju da ne psujem. Niti bih to radio jer držim do nekoj elementarne pristojnosti i kulture. Ja postavljam pitanje. Ona su dosta neugodna po one koji su predstavnici vlasti. I moja pitanja su dosta oštra, vrlo neprijatna, vrlo direktna, ali nikada ne psujem. Da li možete da verujete u tu vrstu Majinih fantazija i laži? Sve vreme gurala koleginicu Mariju Janjušević, maltretirala je, udarala u leđa, pokušala da joj oduzme telefon koji je snimana ta scena da bismo mogli da vam prikažemo šta je prava istina. Ali naravno da je sve ostalo njena fantazija i laž. Ona prosto ne zna kako da izađe iz ove situacije. Ona zna da je kriva. Ona zna da nema elemenata ni za jedno od ova tri isključenja. Ona zna da je to nasilje i bahatost od njene strane. Ona zna da ima zadatak od Aleksandra Vučića da Dveri budu izbačene iz Narodne skupštine. Najbolji primer, upravo me podsjetio kolega Srđan Nogo, a vi pitajte i potpredsednika Arsića i druge svedoke toga sastanka da li je istina. Potpredsednik Narodne skupštine, Veroljub Arsić, koji je isključio Srđana Noga za vreme postavljanja poslaničkih pitanja, na konsultacijama koje smo imali tim povodom, kada smo došli da tražimo odgovor zašto se to desilo, nikada niko nije isključen zato što je postavio poslaničko pitanje. Kolega Arsić je javno rekao da je spreman da povuče sve tri opomene i isključenje za Srđana Noga i da mu vrati vreme kojem ga je isekao i kojem je ostalo za postavljanje poslaničkih pitanja i Maja Gojković je tu pred svima nama rekla ne, to ne može.
Dakle, ima kolega narodnih poslanika koji su razumni i koji shvataju kada pogreše da treba da isprave tu grešku. Ali ima oni kojima je zadatak da maltretiraju, ponižavaju i isključuju narodne poslanike opozicije. I da li bilo ko od vas misli da ćemo mi to da dozvolimo? Možda su neki drugi navikli, jer i njih imaju u fiokama. Pa onda ne mogu da izađu da budu prava opozicija, jer imaju svoje fioke. Ali nema Dveri u fiokama. Nema Dveri u kriminalu i korupciji. Dveri se nikoga ne plaše i ne boje. Dveri su spremne da im se suprotstave. I zato su im Dveri opasnost. Jer ne mogu da izađu sa bilo čim što je kompromitujuće za nas. Zato se oni toliko plaše Dveri. Zato moraju sve da nas isključe. Da se ne bi naš glas čuo. Ali ono što je najvažnije, mi nikada ne odustajemo. Mi ćemo se boriti svim parlamentarnim i vanparlamentarnim metodama. Ima li još vaših pitanja? Ako ne, hvala vam puno i nadam se da će nešto od ovoga biti i preneto.